ovoga što je Dejan rekao i tebe i njegovog odnosa sa tobom i ovoga što je on iskomentarisao, ne znam da li će se svideti i tebi i njemu, ali ja ću svoje mišljenje reći. Meni je jako drago kad vas dvoje na ovakav način raspravljate, jer sam ja imao dva takva stvora u trećoj sezoni s kojima sam se raspravljao ovde preko puta mene, to jest tebe i njega. Pa tako kad udari tuk na luk, meni se jako sviđa. Iskreno govoreći, tako da meni se te vaše rasprave jako sviđaju. Iz tih rasprava mi mnogo možemo da upoznamo vas i ono što se dešavalo nekada. Ja sam tako da to što Dejan sad tebi zamera, u trećoj sezoni ti nije zamerao kad si se sa mnom svađala na taj način, tako da ni ja tebi sad ne zameram te takve stvari. Pa sve i da si radila sve ono što je on rekao, za sve to te on podržavao do juče. Tako da nemam tu ništa protiv svega toga. I da jesi, i to što je rekao, na primjer, Milici, ovom onom Peri Mike Žike, što si spočitala neke ružne stvari, pa nemojte raditi ružne stvari da mi ne možemo da vam spočitavamo. I tu ne vidim nikakav problem. I tu neki ljudi naprave gomilu sranja, a onda se bune što mi kažemo tu gomilu sranja. Kao što ćeš se i ti u jednom periodu verovatno buniti kad tebi budu spočitavali, kao što ti sada spočitavaju tvoja sranja. Jebi ga, to je deo nas, to smo mi. Svako može da kaže uvek i u svakom trenutku sve ono što je neka sranja pravio. Sve iste stvari je takve Dejan meni rekao na početku sad ovde realitija jednom prilikom kad smo se raspravljali, da li sam ja udario Mimu ili nisam udario Mimu. Tako da ne vidim, apsolutno, ja sve pamtim. To što ti ne možeš ti meni da kontriraš u nečemu, a napravi si mnogo goru grešku. Dobro. Okej, ali sam ja jednu ružnu reč rekao. Nisi, pa jesam ja tebi. Ne, ali si sad zamerio stvar da Lili onu koju si ti uradio. Da. I to je kontradiktorno totalno, a njoj si kontradiktornost zamerao u izlaganju. Zato što se ona šatru izvinjava svima kao. E pa ne postoje kontradiktornosti. Dami gospodo, ne postoje kontradiktornosti, niti uvežbani govori. Postoji samo naš lični odnos prema. Ne postoje kontradiktornosti ni u kakvim izlaganjima i u svemu ostalom, ili postoje na svim mestima, ali sve zavisi. Ne. Saslušaj do kraja rečenje. Komentarišeš potpuno drugu situaciju. Šta? U odnosu što se dešava. Da. Ono što ti promrmljaš ovde nije isto za tvojim izlaganjem. Ja sam sve to primetio što i ti primetiš. Ali isto tako kažem, apsolutno ima pravo na to. Dobro, ima pravo na to. Ja podržavam tvoj vetar u leđa. Ali ti... Ali nemoj posle da ne čereš. Ja ne znam o čemu vi pričate, ja sam samo iskreno rekla svima šta mi... Da smo to smo kome... Ovo što je on rekao, sve smo i ovde komentarisali. Ali, on iz aspekta da ti zamera, ja sam ćutao, meni se svidi. To sve za Milicu što si rekla, ako si ništa slagala nisi, o svemu o tome se pričalo. Sve ono što si rekla za Irmu, za Mensura, za Alex, za bilo koga drugog, sve se to ovde desilo, dami i gospodo. Sve što se dešavalo, ali kontradiktorno... Ako se bazirao na moje, pa šta je moje? Najzanimljivije mi je, jer je ti... Najzanimljivije mi je, jer je ti najbolje poznaješ. Dobro. E, i to mi je najzanimljivije. I sad, a kontradiktornost je i sledeća, a to je da ti to nije smetalo dok je sprovodila nad drugima. Nije. I tu nisi video da je ona loša. Ne. A sad kad na tebi sprovede, e sad je ona tebi loša. Situacije koje su meni smetale, sam ja njoj non stop zamirao. Ali sam svaki put kada je Tomoviću rekao ono... Nikad za stolom. Nikad nisi. Kada je Tomoviću rekao ono što je rekao kada je bio problem, ja sam stao za nju. Nikad. A sam joj posle rekao, nije lepo, trebaš da se izviniš Tomoviću. A što je sad ovdje si odveo sa strane i rekao joj to? Ja sad nisam s njom. E, ali tada si je branio. Tad mi je bila žena, sad nije. I davao joj gaz u svojim ludorijama. Kako, kad ne razumijem što komentarišem. Kakve veze ima? Pa ako komentarišeš objektivno, onda, kao što je ona tebi, milion puta za sto, i ona je tebi bila, i ti s njoj bio muž. Pa ti je sto puta za stolom zamerila kada nešto... Ne, prekaš teme i teze. Ne, ne, ne. Ja sam u tim svađala. Nego, nema gospodo pravila. Samo je pitanje ličnog odnosa i naše sposobnosti da odbranimo ljude koji su nam dragi. E, ne postoji objektivno ovde, ne postoji ništa. Postoji samo naša sposobnost da odbranimo drage ljude u datim situacijama i ništa drugo. Ja sam iznosila svoje viđenje situacija, svoje lično viđenje vama. A kad vam nisu dragi, onda vidimo i spočitamo im sve. E sam ja vređao šta? A i sam ja rekao da si ti vređao. Pa ne, ne kapiram sam ti ustao. Dakle, ti pitanje... I komentarišeš protiv mene. Ne protiv tebe. Imaš ti pravo da kažeš i ti imaš pravo. Ali ti sad komentarišeš moj odnos sa njom koji je bio pre godinu dana, pre mesec dana dok smo bili zajedno.
sam pohvalio ovakav vaš odnos. Meni je ovakav vaš odnos sjajan. Pa znam ja kako si ga ti pohvalio. Zato što ćemo najzad da vas upoznamo. Ne, nas nikad nećete upoznati. Pa, teško. To je isto kao kada bi tebe upoznali. Ne, ne, ne. Hoće tebe neko upoznati, tebe niko ne bi upoznao kroz 10 sezona. Evo ti da pričaš u množini, ti pričaj o sebi, dečko. Tebe kroz 10 sezona niko ne bi upoznao. Pa nema pravo mene da spominje, kao. Kao tek ćete nas upoznat. Koga nas? O, no, pa što se ne pomis dok te spominje u ovom odnosu? Mene su upoznali ljudi. On tebe već spominje, ja sam odgovorio na cijelu njegovu izlaganju u odnosu nas. Meni je tvoje izlaganje jako zanimljivo. Dobro. I imaš elemenata gde si apsolutno u pravu. Samo ti kažem, ako joj zameraš kontradiktornost sada, stani Irma, jebe mu mater. E, ako vidiš kontradiktornost u njoj sada... Što kaže Irma, dokazala sam ti kako mišljenje ima o tebi. Ko? On i dalje. Dobro, pa to je njegovo pravo. Samim tim što ti je rekao da pričaš jedno u bradu, a drugo za stolom, ti je pokazao da si dvoličan. Dobro, pa što sam ja slago ovde? Pa kako ako ti je Marko dobar u cijelom odnosu? Pa dobar mi je, pa dobar mi je, ali on ustane ovde komentariše proti mene, pa ne možemo. Pa ne može biti dobar ako su takve stvari. Ti si ustao mjesto komentarišeš izlaganje, ti si se obratio na mene, ja ti čutati neću. Meni bi bio straže bilo da me svi vređate, da ja mogu da istresa moja muda na dva. Meni si dobar i da mrmljaš u bradu, a i da druge stvari pričaš za stolom. Ja te volim, pa te volim. A ovakav odnos smo ti i ja imali u trećoj sezoni, a on ga je pokvario. Dobro, to jeste istina da si nas ti zavadio. Ne, ne, ne. Ti si nas zavadio. Ti si nju krenuo već da komentarišeš. Vaša svađa je počela onoga trenutka kada je ona stala na stranu od Ive. A ti si išao protiv Ive. Vi ste tu počeli se koškati. Ona je prva stala, pa je dolazila... A tu se koškamo uvek. Pa evo i vi se sad koškamo u ovom izlaganju. Ne, ne, ne. Vaše rasprave, ja sam rekao, izbiće ti svađa. Jeste, imam raspravu s njim. Pa što ga ne bi vređaš? Ovo nije vređanje. Ovo nije vređanje. Tebi je prijatelj bio Miki, pa si ga sad izvređala. Nemoj, molim te, me ubaciš u tu stranu. Nije meni Miki bio prijatelj. Jesi, rekla si što diraš moje prijatelje. Ne vređaj moje prijatelje u realityju. To si mi ti rekla. Meni Miki nije bio prijatelj. Rekla si ne diraj moje prijatelje u realityju. Miki mi je bio drag. Tako da vaši sukobi su krenuli kada je ona stala na Ivinu stranu. Kao što sam rekla i njemu. Napašćete, bit će ti tako, tako i tako. I onda si napravio situaciju da je ja napadam. Ne, tada si je ti napao kada se Bora... Za tanjir ovde bilo. Bora se skinuo... Bora se skinuo go. Pred Tarom. I ne znam s kim. I ona ti dođeš i kažeš koga briga, nek se skinuo ono. I ona tebi kaže što bi se skidao, šta treba svako da gleda, bla bla. I ti si nju nešto sasekao i ja sam tad rekao, jesam ti rekao. Za cigaru je rekao. Ne, Bora se skinuo u WC-u. Pa ako Bora za cigaru je bio. Vi ste imali ranije sukobe, ja sam samo potvrdio ono što sam bio njoj govorio pod jorganom. Ali i taj naš sukob bi tada bio prevaziđen kao i ti prethodni. Ne, znaš šta bi Deja najviše volao? Nego je tebe interesovao šta mi čučao i pa da ja znam kao. Jesam te pitao kad ću pričao sad s njom. Ne, ali si nas zavadio pa ja rekao sve za slovo. Ti bi najviše uživao u tome da mene 70-80% ovih ljudi napada ovdje, da se ti slatiš. Eba, ne može. Ne. Ne može da me ljudi napadaju na silu. Ja kažem hvala Bogu. Žao mi je. Ja kažem hvala Bogu. Ja unapred sve komentarišem. Ja sam, evo, Darko, opet se tebi obraćam. Ti treba. U tome. Pa ti ne. U tome. Oko komentarisanja svih ljudi šta može izazvati i šta ne može izazvati. Tako da ja da hoću da izazovem drugačije bi neke stvari radio. Meni cilj nije da izazovem bilo šta. Ti trebaš da je komentarišeš i ti nju i ona tebe. Joj, šta vi tumačite? Ja to stvarno tako retumačim. Ne želim da... Tako da što se tiče da li bi ja nekog hteo da se neko napade ili ne, ja bi imao drugačije izlaganja. A naravno, što se čini tu? Pravo si. Meni više ide. Ne može. Na tvoje strani je više. Dobre, ali ima još sve nešto da kažem, da čuvate se. To je to, tako da... To je to i tako to. Čuvajte se za Milana, bolje vam. Ja volim da pričam, Milice, produkcije, opovesti.